Kako ćete edukovati medicinske sestre koje u Leskovcu popularno nazivaju prekvalifikanti, odnosno sve ono što se školuje u toj nekoj školi u Bobištu? Neke frizerke, onda ne znam. Kako ćete njih edukovati? Iskreno ja da vam kažem, meni je bilo strah da mi oni daju infuziju. Iskreno, nažalost, ima se smrtni slučaj u porodici, onda sam je preminuo, pa sam imao prilike se uverim. Nažalost, ja sam učestvovao u tome i da ne sam definitivno tvrdio da neće nikom dobiti prekvalifikaciju od... Hoćete da kažete da budete zbog nestručne medicinske sestre? Ne, ne, da ne mogu prosto da neke poslove za koje... A šta je sa onima koji su već zaposleni? I imamo neki podatak da je čak 80% medicinske sestara iste grupacije. Ne, nisam ni dali pitanje, mogu se da spremim tačno koliko je njih zaposleno s tom školom. Pa nikome nismo davali pitanje, već se možu da izrazumijem. Ne, da sam znao podatak jer je bilo seti bolje znači. A se ne bi trebalo kao direktor to da znate? Ne, ne, ne znam tačno broj, da li je 36 ili 39. Ja mislim da je kao direktor u polonoći to trebalo znati. Znam sve podatke ostale, ali to jednostavno ne znam. Jednostavno... E, i to je ono zbog čega se nadam bolim takođe. Sve podatke imamo u glavu, sem to koliko je njih prebačeno. Dobro, okej, 36 ili 39, sasvim sve jedno. Kako ćete ih edukovati? Kako ćete ih osposobiti? Edukaciju sada, koja će, već je rađena ta edukacija. I jedno od pre tri vreme korone, 4 godine, odgovor tvrdim da ni jedna medicinska sestra koja nije prebačena iz premačice se veziti ne ostao. To sam ja odlučio i ne postoji nikako mi može izvršiti pritisak da uradim. Da ste nekad otišli u Bobište da vidite tu školu? Znate kako se vrši ta obuka, edukacija ili šta god je to tamo? Ne znam, ja sam završio srednju medicinsku školu pre 84. godine, a ovog trenutka mogu da postavim bronilu bez problema. Našu medicinsku školu sam ovdje završio i iskreno sam odlučio da ja odgovorno svim, da više nikada ne primim nekoga koja je završio tu školu, jer lično mislim da neću da gradiram školu koja ima jak kriterijima ovde, gde su jako strogi profesori, što je jako, što i treba da budu, gde je praksa svakodnevna. Životni ljudi su upitni. I ja sam obučao raditi tu praksu ovde kao srednjoškolac u našoj bolnici, u domu zdravlja, i mislim da su jako dobar kadar imaju, izbacuju, vrlo kvalitetan, čak i najgori đak koji je gledao je jako dobar u odnosu na ove koji dolaze. Ama zašto su dozvolili da budu uopšte zaposleni u bolnici? Zato što je škola akreditovana, a ako nekoga eliminišete zbog toga što je završio tu školu koja dobija akreditaciju od nekoga koji to akredituje, onda vi pravite neku selekciju po svom nekom nakonju. Znate šta ste onda dozvolili? 90% privatnih fakulteta je akreditovano, pa ih ima gde hoćete. Pa ih neće baš da zaposla gde hoćete. To je prva stvar, a druga, zar ne mislite, ovo je ipak vrlo specifičan posao. Ako medicinska sestra ne ume da pročita onaj bolnički list ili kako se to već zove i da pogrešnu terapiju, mislim, ne moramo mi da komentarišemo o tom. Pomoć terapiju ne može daje, jer zašto je terapija napisana, da što se zna, ona je spremljena, ne radi samostalno, već ima još sestre koje to gledaju, tako da to ko radi da će biti katastrofa, ali u nekom manualnom poslu mislim da su malo hendikepirane, jer nema to iskustvo koje mi stičemo kad smo na praksi ovde. Mi smo svaki dan na praksi u bolnici. Da li se osjećate barem politiko krivo za onu novu narodnu poslovnicu? Ne do ti Bog da se razboliš u Leskovcu. Ne, kako ne. Ali ja vam kažem, zadnje 4 godine nijedna sestra koja je završila prirodnu školu nije primljena u bolnici. Znate za ono, to smo već čuli, to ste već rekli, za onu komparaciju bolan, pobolan, no treba li ga za Niš, isto? Da, su Niš, moramo da šaljemo neurohirurgiju. Pacijenti koji su po traumom, mi nemamo grudnu hirurgiju, nemamo neurohirurgiju, mi smo oni magnet, mi smo morali da šaljemo Niš. Znači, ne možemo da prišemo na otvorenom mozgu ili na otvorenom srcu, ako nismo jednostavno perizi, to nemamo slušnjake. Sve ono što možemo da radimo u bolnici, radimo ovde. Evo, mada to nije manir ove emisije, ali evo, ja ću bez da Dragan zna, evo i javno da apelujem da te medicinske sestre ipak malo... Ne, to sigurno ne, to bez daljega. Obučite. Apsolutno, više ne primamo, malo su dalje da budu samostalno, da su nekog mesta. Kažem, sve to nije bilo toliko izdefinisano do trenutka da kad ministarstvo raspisalo konkurs za najbolje srednjoškolce, kao što je bilo znamenje studente, i tamo je u jednom delu stajalo da se primio samo sa državnom školom. Što je meni ovako bilo vrlo interesantno, iskopirao i sačuvao. Ako mogu oni, mogu i ja.
Znači, pobeđuju samo. Ima rešenje i za takve stvari. Znači, više neće biti ponovno recimo na izboru za mis. Tako kažu, nemoš Dimitrijević prima nove medicinske sestre, da se koja lepša od koja. Četiri godine nisam primio ni jednu prekvalifikantinu ili nekako je završao tu školu, prije samo sa srednjom školom to možda provediti. Pa toga jeste bilo, ali kažem, bila neka drugačija situacija u kojoj se to nije toliko potencijalo. Znate, kako potencijalo nije potencijalo? Ako neko dođe... To su strašne stvari. Ako neko dođe sa licencom i dođe sa položenim državnim ispitom, ima položen državni ispit, ima licencu za rad. Malo je teža nema istina. Dobro, postoji sud koji će reći, izvinite, jeste vi... Ali kad ne ume da uvode onu brunilu o kojoj ste malo čas pričali, sve licence padaju u vodu. Ali ja kažem, pričamo o pravnim stvarima i pričamo konkretno. Pravno su oni potpuno ravnopravni sa državnom školom. Znači, kad završite srednju medicinsku školu ili fakultet, vi idete prijaviti državni ispit koji se plaća u Beogradu više. Nikada mi nije palo na pravo da možda otpustite te... Pa da, pa jesam nekad pustio koji su bili na određeno vreme. Evo onda, evo. Ne, ali ja se ne znam, prekinuo sam manje kime. Aj, pošto sam vas... I postoje se zbog toga, s nekima sam bili na sudi i tako dalje, ali sam ostao dosadan da ne zadovoljavao kriterijum. Nažalost, ima i oni koji su završili ovu školu, ali zbog nekih drugih strani su morali da dobiju okrezaj. Postoje taj 6 mjeseca probni rad koji pokaže da li neko može, ne može da radi. Iako bi to načelnika i kolegijuma. Kolegijom glavnih sestara koji ima, koji kaže... A i načelnici su nam veoma diskutabilni, izvini, ne znaš.